Osnovna škola Vukarađić na prigodan način, poštujući sve preporučene epidemiološke mere, obeležila je svoj dan i 205 godina postojanja i rada. Prethodne nedelje organizovani su tradicionalni likovni i literarni konkursi i takmičenje iz matematike, a najboljima su uručene prigodne nagrade. Kako je u obraćanju istakao direktor osnovne škole Vukarađić Tugomir Cvetković, velika je čast negovati tako dugu tradiciju, ali i obaveza da se nastavi u istom ritmu i narednih godina. Toliko godina raditi sa uspehom, uz neke male prekide, stvarno za poštovanje. Eto, kao što vidite, i danas obeležavamo dan škole, nismo hteli da to izostavimo ni na koji način, nije u onoj meri kao što ste navikli i vi i mi da to bude, ali uz neke prigodne takmičenje i aktivnosti nastojimo da sve bude u najboljem redu. Nagrađeni đaci, dotvoreni i pod maskama, sa velikim nestrpljenjem su iščekivali da ih prozovu da prime zaslužene nagrade. Kažu da iz mnogo razloga vole svoju školu. Učestvovao sam na takmičenju iz matematike za četvrti razred za dan škole i osvojio prvo mesto. Da li si se nadao prvo mesto? Pa uglavnom da. Znači, vežbao si i dobro si u matematici. Da. Da li je matematika omiljeni predmet ili imaš još nekih omiljenih predmeta? Pa uglavnom matematika, pored fizičkog, kao i svim đacima iz mog odeljenja, da. I osvojao sam nagradu drugo mesto za dan škole. Literarni ili likovni rad ili neko takmičenje? Likovni rad. Šta si crtao? Slikao? Ja nisam slikao ništa, niti crtao. Ja sam napravio sa kolaž papirom i sa drugim papirima jednu knjigu. Zašto voliš svoju školu? Volim svoju školu zato što je zabavno da se uči. Moji drugari su uvek tu za mene i stvarno sam srećan što idem u ovu školu. Aktualni trenutak ne odlaže realizaciju velikih projekata. Kroz saradnju grada Pirota i Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, prethodnih godina rekonstruisane su škole Mladost, 8. septembar i Sveti Sava. U planu je rekonstrukcija nove zgrade, ali i stare škole Vukarađić. Ja kao direktor i kolege ne možemo da budemo nezadovoljni. Naša škola je u bliskoj prošlosti jako renovirana. Dobila je dosta novi izgled. Sve učionice i kabineti su opremljeni onako kako valja, dvorište je odlično. E sad, tu ima neke stvari koje treba dograditi i preraditi. Evo vidite, i u ovoj sali dosta je amortizovana, tako da ima još dosta potreba za savremenim tokovima obrazovanja. Sve je u toku, ja se nadam da će vrlo brzo da i mi krenemo u proces rekonstrukcije. U osnovnoj školi Vukarađić ova školska godina odvija se nesmetano uz puno poštovanje svih epidemioloških mera, kako bi i deca i nastavnici bili bezbedni tokom boravka u školi.